Dobrodošli na Zagolaj, moje ime je Ivan. Na ovom kanalu ćete saznati sve o keto ishrani, o low carb ishrani i o periodičnom postu, a danas govorimo o tome kako funkcioniše naše telo. Da bi vam bilo jasnije zašto tvrdim da nas musli goji, ajde da vidimo kako funkcioniše naše telo. Naše telo je pre svega mašina, a svaka mašina da bi mogla da funkcioniše mora da koristi neki vid energije. Sad, naše telo može da koristi dve vrste goriva. Može da koristi šećere i može da koristi masti. Šećeri i masti su potpuno različiti izvori energije. Šećer se lako i brzo troši, ali se ne skladišti lako, dok se masti lako i dugo skladište, pa je koristimo u nedostatku šećera. Sve što pojedemo i što može da se iskoristi kao neki vid energije se u našem telu pretvara ili u šećer ili u mast. Oblik šećera kog naše telo koristi kao izvor energije se naziva glukoza. Sve ugljene hidrate i proste šećere koje unesemo kroz hranu, naše telo pretvara upravo u glukozu, ukoliko taj šećer već sam po sebi nije glukoza. Glukoza se koristi da bismo naše ćelije snabdeli neophodnom energijom za obavljanje njihovih funkcija. Svu energiju koju ne iskoristimo, naše telo čuva za kasnije jer je naše telo ekonomično i ne želi da rasipa energiju koju smo uneli kroz hranu. Taj višak energije se skladišti kao glikogen ili kao mast. Gledajte na glikogen kao oblik šećera koji može da se skladišti u našem telu i on se skladišti u mišićima i u jetri. Kapacitet za skladištenje glikogena je veoma mali u poređenju sa praktično neograničenim kapacitetom za skladištenje masti. Prema nekim merenjima, u mišićima može da se skladišti oko 1600 kalorija, dok u jetru stane svega 200 kalorija, što prosječan čovjek potroši u toku jednog dana. Ketoni nastaju od masnih ćelija i u nedostatku glukoze se koriste kao osnovna energija našeg tela. Kada potrošimo svu glukozu, naše telo će da crpi rezerve glikogena. Kada potrošimo rezerve glikogena, naše telo kreće da troši masti, a kada potrošimo masti, da bismo preživjeli, naše telo kreće da razgrađuje sopstveni protein kog pretvara u glukozu. Dakle, da bismo krenuli da trošimo nataložene masti, neophodno je da smanjimo unos ugljenih hidrata, odnosno da pređemo na zdravu keto ishranu i da praktikujemo nešto što nazivamo periodični post. Za vas smo spremili brošuru sa spiskom zdravih keto namirnica, ali na tom spisku se nalaze i one namirnice koje ne bi trebalo jesti. Ukoliko želite da vam pošaljemo brošuru, potpuno besplatno, posetite naš sajt zagolaj.com ili potražite link za brošuru u opisu ispod ili u opisu našeg kanala. Pratite nas na Instagramu, a ukoliko vam se sviđa ovaj video, kliknite na dugme sviđa mi se, a ukoliko želite da dobijete obaveštenje svaki put kada budemo objavili novi video, zapratite naš kanal, kliknite na zvonce, toliko od mene i vidimo se drugi put.